Sad prelazimo na stvar. Uđi u mape, zatim gore desno u tvoj avatar, moj telefon je na engleskom i piše Offline Maps. Dobro, ovde sada skroz dole imaš opciju Selektuj svoju mapu. Kada izabereš to, otvara se mapa, gde je na sredini jedan svetli kvadratić. Treba da zoomiraš deo mape koji želiš da koristiš offline. Na primjer, planiraš put u Budimpeštu i krećeš iz Novog Sada. Bitno je da ti oba grada budu u svetlom delu kvadratića. Ali takođe, gledaj da su nekako na sredini, jer postoji mogućnost da ne snimiš celu rutu koja ti je potrebna. Klikni na download ili snimi i to je to. Dok se mapa skida, možeš i promeniti naziv kako bi znao koja ako ih imaš više. Sada, primetio si da je svetli kvadratić dosta mali i ako putuješ negde dalje, možda neće pokriti celu rutu. Kako to? Sada ću ti objasniti. Recimo da putuješ za Beč i primetit ćeš da Novi Sad i Beč ne mogu da stanu u jedan osvetljeni kvadratić, ali možeš kombinovati više mapa u jednu. Postavimo kvadratić da se vidi početna tačka i skineš tu mapu. Zatim opet svetlim kvadratom označimo i drugi deo rute koji nam treba. Ovako možeš kombinovati koliko god mapa želiš, nema ograničenja, osim same memorije telefona.